Da, direktorca, znači kad je VD direktorica je imenovana, počela je da radi stvari s kojima nisu bili zadovoljni, prvo svega pacijenti, pa osoblje i tako dalje i tako dalje. I jednostavno mi smo joj uskratili podršku i to je sve što smo mi uradili. Sve ostalo su gluposti i ta direktorica ne se liječi, tako je poručiti.